pljušte u zadruzi prozivke, sa svih strana pljušte tužbe. A jedini koji se ne nervira je Anđelo. Dakle, sa teme Anđelo Đedović vraća se na temu matora i njene trange, frange kombinacije. I da je slala Sanju sa nekim fudbalerom da radi šta je radila, da bi ova dobila pare, jer nisu imali od čega da žive. Slala je svoju devojku u tom trenutku da radi sa nekim fudbalerom da bi ova dobila pare. Hoćemo malo o tome, da pričamo šta si radila sa Sanjom, bolesi se. Sanja, oglasi se sada za ovo, isto tužba ide, nikad u životu, Sanju, ujem se u sve, nikad nisam rekla. Jedina je priča bila za fudbalera. Da sam je uhvatila što smo Sanja i ja ovdje pričali u prevari, da je pisala poruke sa fudbalerom koji je Makedonac, pričana je priča u zadruzi. Nikad u životu nisam slala da je priča pričana, niti sam je Sanju podvodila, niti sam je slala, nego je Ana Poreć meni rekla da je Sanja ima da se dopisuje sa fudbalerom. Ja sam Sanju uhvatila u dopisivanju, tada se dopisivala sa tim dečkom koji je igrao za makedonsku reprezentaciju. Nikad ništa nije slata, nije bilo, ovo je laž, i sad ćeš lepo da imaš tužbu i za ovo da sam ja podvodila Sanju. To si me tako, pa da znaš, a imaju i snimci jer smo o tome pričali ovdje. Pa ćemo da vidimo ja se čeramo. A isto tako, ako i Tamara i Sanja nisu lude da tuže ovo smeće koje laže i priča da je pomičivala Tamara Pandura, da sam ja Sanju podvodila, onda ste vi još veće govnarke koje dozvoljava